Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije raspisali su konkurs za prijem kandidata u specijalne jedinice Vojske Srbije, 72. brigadu za specijalne operacije i odred vojne policije specijalne namene pod nazivom Kobre. Šta je sve potrebno da neko postane deo elitne jedinice vojske i kako je biti pripadnik jedne takve jedinice? O tome sada razgovaram sa kapetanom Ivanom Radičevićem iz 72. brigade za specijalne operacije. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Što da kažem, da ste nam vi oni nevidljivi zaštitnici, što bi se rekao. Upravo, tako je. Konkurs je otvoren do 31. jula. Tako. Dobro. Do tada, znači, svi zainteresovani građani. Kad kažem zainteresovani, sad ćemo da napravimo... Tako je, znači, svi zainteresovani mogu do 31. jula podneti konkursnu dokumentaciju. Bitno je da to budu punoletni građani Republike Srbije koji nisu stariji od 30 godina, koji imaju najmanje srednju stručnu spremu, koji su zdravstveno i psihofizički sposobni za službu u Vojsci Srbije. Bitno je da se protiv njih ne vodi nikakav krivični postupak i da ranije nisu osuđivani i da ne postoje neki drugi bezbednosni rizici za rad na formacijskim mestima za koja konkurišu. E sad, ono što je ove godine, da kažemo, novina jeste da mogu konkurisati i građani koji ranije nisu prošli osnovnu vojnu obuku sa oružjem. To znači da će za njih taj segment obučavanja biti organizovan pre same selektivne obuke. Dobro, ali kad kažeš do 30. to je prilično, da kažem, neki visoki skor u tom smislu godina. Jeste, da. A drugo, apsolutno nema potrebe da neko ima bilo kakvu vrstu iskustva u MUP-u odranije. Apsolutno iskustvo nikako nije neophodno. Znači, mogu se svi zainteresovani prijaviti. Jedino što imamo jedan poseban uslov, to je da svi budući kandidati moraju biti plivači. E, dobro. Sad svi se oni prijave, međutim, onda ide selekcija. Da. Ko može da aplicira u stvari? Kako birate? Pa, proces selekcije je složen proces. Trajaće u nekoliko faza. U početku će biti prvo, ovo što sam pomenuo, psihološko i zdravstveno testiranje u medicinskim ustanovama. Nakon toga pozivamo ih na ulaznu fizičku proveru. Uporedo sa ove dve aktivnosti, organi bezbednosti vršit će bezbednosne provere na svom nivou. I oni koji zadovolje sva tri kriterijuma bit će kasnije upućeni na selektivnu obuku. E sad, kao što sam malo pre rekao, oni koji nisu prošli osnovnu vojnu obuku sa oružjem, prvo će biti poslati na istu, pa onda kad oni završe, zajedno s onima koji jesu ranije to savladali, formirat će se jedinstvena celina i svi će zajedno biti upućeni na selektivnu obuku. E sad, selektivna obuka, to je dug, naporan proces. Kod nas on simbolično traje 72 dana. I tu će svi kandidati biti psihofizički maksimalno opterećeni i tom prilikom će u toku obuke da se vrednuju njihovi rezultati, njihova postignuća i tako će biti rangirani. Aha, znači kad kažeš maksimalno psihofizički opterećeni, kakve su to obuke? To su uglavnom individualni sadržaji obuke gde oni najviše se psihološki izlažu opterećenjima uz, da kažemo, minimalne uslove u kojima mogu da odmore i samim tim onda pratimo i kako oni psihološki reaguju na te napore. A naravno, u sklopu selekcije to nije ni redak slučaj. Moguće je da na sopstveni zahtev od nje odustanu u bilo kom momentu. Ne pronađu se naravno svi u vojničkom pozivu, a oni koji izdrže do kraja... I to kaže izdrže. Pretpostavljam, tu postoje ti neki ometajući faktori. Pa, tako je. Šta su ometajući faktori? Pa, to ljudi, postoje... pripadnici vaše vojske između ostalog. Da, pa postoje instruktori, prate njihov rad i postoje minimalni kriterijumi koje moraju da zadovolje u obuci za sve sadržaje. Tako da svakodnevno se vrši evaluacija, to se sve vrednuje, prati, zapisuje i na kraju tih, što sam pomenuo, 72 dana, sabiraju se svi rezultati i onda na kraju komisija odlučuje ko ostaje, ko napušta dalje rad. Dobro, dobro. Ali da li možeš da nam otkriješ bar delić toga kako to izgleda na terenu? Pa na terenu to znači da je ujutru ustajanje u 6 časova, znači da ide doručak, nakon doručka jutarnja smotra gde se sagleda njihovo stanje, znači prvo lični izgled, stanje njihovog ličnog naoružanja, opreme koju će zadužiti, odnos prema tim delovima opreme nam je jako bitan. Nakon toga kreću na sadržaje obuke koji su najčešće taktička obuka, vatrena obuka, to su, da kažemo, opšti sadržaji obuke u tom delu selekcije, a
kasnije ih čekaju neki specijalistički. Znači, oni u toku dana do ručka imaju jedno obučavanje, pa onda imaju ručak, posle ručka drugi deo obuke, nakon toga večera imaju večernju smotru, nakon toga večernji odmor i ponovo u 6 sati ustajanje i to ide tako 72 dana. I sad kako se pada u toj situaciji? Pa najčešće se pada na lični zahtev. Uglavnom, ne izdrže ljudi, shvate da je to naporno za njih, ipak da to možda nije ono što su oni mislili i na kraju podnesu zahtev da napuste selekciju. Dešavalo se i da kandidati napuste selekciju zbog različitih povreda na obuci, ali to je ređi slučaj. Aha, dobro. I sad, naprijed, kad se prođe ta obuka, onda kako izgleda njihov dalji put usavršavanja? E sad, kad oni završe selekciju, stupaju u službu na formacijska mesta za koja su konkurisali po uslovima konkursa. E sad, oni odmah u toku stupanja u službu dobijaju visoka novčana primanja. Kod nas, naša jedinica prepoznata je od strane državnog rukovodstva kao jedna od onih koje izvršavaju najsloženije zadatke i s tim u vezi kod nas je početna plata 220.000 dinara. Naravno, novac ne sme, ne može biti osnovni motiv za stupanje u vojnu službu i bavljanje vojničkim pozivom, ali svakako je egzistencijalno bitan za rešavanje statusnih pitanja. Ali s druge strane, ono što je najbitniji moment je zapravo taj poziv, ono što vi radite. Tako je. Šta je to što vi radite? U prvih, kad kažem, ako pričamo konkretno o ovim ljudima koji će kod nas sada da dođu, u prvih 6 meseci oni će imati individualnu specijalističku obuku gde će da stiču znanja i veštine da obavljaju te početne vojničke dužnosti. Nakon toga, duži niz godina, imaće složenije sadržaje obuke gde će se obučavati, bit će učeni kako da svoje znanje, veštine, fizičku spremu upotrebe da obezbede izvršenje zadatka u okviru grupe, posluge, posade, tima i jedinica nekog višeg ranga. Što se tiče tih specijalističkih sadržaja obučavanja, očekuje ih padobranska obuka, očekuje ih ronilačka obuka, kurs veranje Gorske službe spasavanja, kurs instruktora skijanja, taktička obuka upotrebe naoružanja, brzo i precizno gađanje ličnim naoružanjem, snajperski kurs i mnogi drugi zanimljivi kursevi. A karijerno, budući vojnici će vrlo brzo da dobiju priliku da postanu i profesionalni podoficiri. Sad, to je bitno, zato što će dotadašnju službu na ugovor zameniti službom na neodređeno. A to kasnije opet dovodi do rešavanja nekih statusnih pitanja i to je značajno. Dobro, ali generalno po pitanju zadataka, kobre kao takve štite određene ličnosti, objekte, takođe su vrlo involvirani kada dođe bilo kakav moment vezan za terorizam. Tako je. Šta još? Tako je, pa da kažemo, u globalu specijalne jedinice naše vojske bave se i još pored toga što ste naveli i diverzantskim, protivdiverzantskim, protivterorističkim dejstvima, protivpobunjeničkim, izviđanjem, prikupljanjem obaveštenih podataka na operativnoj i taktičkoj dubini. Sve su to neki posebni zadaci i zato nam je bitno da i ljudi budu posebni, da se bezrezervno stave na raspolaganje jedinici za izvršavanje ovih složenih zadataka. I koliko ima trenutno kobri u Srbiji? Pa to je podatak koji ja ne mogu da vam kažem. Ne smijem da vam kažem, da. A koja je razlika, evo, pošto se obuka vrši i za to preraspodelu 72. jedinicu i kobre, koja je razlika? Pa u suštini, što se samog procesa selekcije tiče, razlika ne postoji. Znači, selekcija će i za jedne i za druge da teče po nekom istom planu. Nakon toga, u skladu s njihovim postignućima, a s druge strane, namenom jedinice, znači, kao što ste rekli, kobre se više bave obezbeđenjem određenih ličnosti i objekata, dok 72. obavlja neke druge zadatke, ali opet, da kažemo, u globalu obučavamo se i jedni i drugi. Na isti način, da. Ali kad kažeš stvari, šta radi 72. jedinica? Kao što sam rekao, diverzantska, protivdiverzantska, tako je, protivteroristička, ovo sve što sam naveo, ali znači mi ćemo vidjeti u skladu sa njihovim afinitetima, njihovim željama i našim mogućnostima u skladu s upraženim mestima gde ćemo koga rasporediti. E pa dobro, ja bih volila za kraj još jedno da pozovemo sve.
da se prijave za ovaj konkurs, kako to mogu? Tako je, pa mogu se prijaviti, znači još jednom da kažemo, do 31. jula da se prijave, mogu lično doneti konkursnu dokumentaciju, a mogu je poslati i poštom na adresu Jabučki put bez broja u Pančevu. I ako imaju ljudi bilo kakve nejasnoće, mogu da pogledaju tekst konkursa na sajtu Ministarstva odbrane i Vojske Srbije i da to razjasne. I recimo kada se opraštate od nekog, kako on ide vojnički? Od pozdrava, kako se to kaže? Da, kaže se voljno. Voljno. E pa voljno. Hvala najlepše što si bio gost u 50 minuta.